Evo mene opet. I opet da ponavljam ono što moram, nemam telefon, oduzet mi je, danas mu mocu oduzeli kola, juče su meni oduzeli pasoš, danas su doneli rešenje maltene o nekoj vrsti kućnog pritvora. Jedini način da komuniciram jeste još uvek ove društvene mreže i imam informacije da ni ta moja komunikacija preko društvenih mreža i oglašavanja neće još dugo moći da traje i da organizovana kriminalna grupa koja se nalazi na vrhu te piramide i te sprege između kvazi politike, organizovanog kriminala i propagandnih pamfleta koje se u javnosti zovu TZV, žuta štampa i slično, pokušat će da mi ovo onemogući, jer recimo jučerašnji snimak jednog videoklipa je prešao preko 150.000 pregleda i to jeste neka javnost i jeste neka mogućnost da se eto i ja obratim javnosti i ukažem na stvari koje su problem. Ispred kuće mi se nalazi policija, iza kuće mi se nalazi policija i tako dalje i tako dalje. Neko im izdaje naloge da to rade, to je verovatno neka potreba kontrole. Nažalost, te policije nije bilo kada mi je ovde polomljena glava, kada sam mogao da ostanem bez oka, da sam mogao da uslape očnicu, dobijem udarac i tako dalje i tako dalje. Nego, evo sad ovo moje obraćanje i sad da ne bude samo da vam tako nešto govorim, evo još nešto, možda će da vam bude interesantno. Znači, evo, to ovako izgleda. Ko hoće da razume, shvatit će. To je toliko za ovaj put, pa se opet gledamo. Pozdrav veliki.